Mislim da ova slika iza mene sve govori, dakle, prazniče i predpraznične gužve su uveliko počele i moram da kažem da nisu gužve samo u centru grada, primetne su tokom celog dana gužve i ovim perifernim delovima grada. Naravno, povećene gužve, nervoza u saobraćaju, sve to utiče na bezbednost saobraćaja. Upravo zbog toga razgovaramo sa direktorom Agencije za bezbednost saobraćaja, gospodinom Stojadinom Jovanovićem. Gospodine Jovanoviću, šta kažu statistike za ovaj period godine? Pa evo, s obzirom da je kraj godine, u odnosu na prethodnu godinu imamo smanjenje ukupnog broja saobraćajnih nezgoda za oko 3%. Broj povređenih je takođe manji za 2%, ali ono što je najvažnije jeste da je broj poginulih lica manji za 60 ili nešto više od 9%. Međutim, i pored tih pozitivnih, da kažem, statističkih podataka, činjenica je da je poslednjih nekoliko dana imamo jedan broj saobraćajnih nezgoda sa težim posledicama, a intenzitet saobraćaja koji se očekuje u narednom periodu, imajući u vidu novogodišnje i božićne praznike, u stvari nas navodi na to da obavežemo, odnosno da ukažemo pre svega vozačima da su građani u ovom periodu zaokupirani svakodnevnim obavezama. Dakle, i upravo to, koje su preporuke vozačima, o čemu da vode račun? I nabavkama i završetkom svojih obaveza i tako dalje. I to je činjenica na koju moraju građani imati u vidu, da posebno budu obazrivi u ovom periodu, da poštuju propise. S obzirom na temperaturne razlike, vrlo često dolazi do smanjene vidljivosti, magle na kolovozu, odnosno magle i poledice na kolovozu, kao što smo imali situaciju pre neki dan. I to ukazuje na to da je zaista u ovom periodu neophodno povećati pažnju u saobraćaju, ne upravljati vozilom nikako pod dejstvom alkohola, obratiti pažnju na ostale učesnike u saobraćaju, biti tolerantan i praktično poštovati sve one propise koji su u obavezi da se poštuju kako bi bezbedno došli do željenih destinacija. Dakle, učesnici u saobraćaju treba da budu srećni u ovom periodu, da se vesele i ono što je najvažnije, da misle na bezbedno učešće u saobraćaju kako bi zaista mogli da svi bezbedno stignu do svojih željenih destinacija. A zaista su ove gužve i intenzitet saobraćaja i uslovi u kojima se saobraćaj odvija, naročito u narednom periodu, ukazuju na to da svi moramo na to da razmišljamo, da svi moramo misliti na druge, obaveze drugih, poštovati druge učesnike u saobraćaju, misliti na svoje najbliže, kako prevozimo decu u svojim automobilima i tako dalje, kako bi zaista bili bezbedni, kako bi zaista u ovim prazničnim danima bili srećni i veseli. Dakle, preporuka, budite pažljivi u saobraćaju, poštujte propise i sve će biti u redu.